Sunce lepo sija, neki bi rekli kako lep dan, a ja se nadam da će biti lep dan i da će mi ova setva kukuruza ići dobro. Evo, završio sam suncokret, ima tu tragova kako sam praznio i sad idemo kukuruz. Malo sam iskomplikovao situaciju, sad 4 vrste kukuruza sejem. 3 hibrida od sufleja i Decalp 5075. Decalp to je provjereno, to je ok. Ovaj sufle sad prvi put sejem i uzeo sam 3 hibrida, pa ću raditi kao neki mali ogled, ali to je sad meni malo otežano. Evo, jedva sam uglavio u kabinu i tu čak i nazad, da se ne pomeša. Vidjet ćemo kako će to ići. Ok, što se tiče gustine setve, 5B kombinacija. Imate više video na mom kanalu po dešavanju na decelnice i onaj kratki video je običan, tako da pogledajte. U suštini ovo je 5B, ploča 22 rupe i to je rastojanje 24,5 cm u redu između zrna, tako da to ćemo provjeriti kad krenemo, a sad bi mogli da krenemo. Samo da sipam vode i idem. Idemo, prvi hibrid je Souffle Device. Toliko umem sad da kažem o tom hibridu, ništa više. Idemo da vidimo kako će ovo krenuti. Evo, završio sam pola parcele, ove kao mali eksperiment. Pola parcele i taman dobra je potrošnja, taman sam potrošio taj prvi hibrid Souffle Device i sad prelazim na Souffle, ja sam Souffle rekao, Souffle Device, a sad prelazim na Souffle Pianello, druga polovina parcele. Dubina je, šta ja znam, 3-4 cm, pa ima više, 4-5 cm sigurno. Seme je u mokrom delu, vlažnom delu zemljišta na najvećem delu, ali mada ima i na suvom. Rastojanje, evo, u ovom slučaju 23, znači vidjeli ste 24,5 sam naciljio, 23 ok. Verovatno sad ne može ova sejalica moja tačno. Za sad jednom spalo vakum crevo, jedan štift je puko, pa je krenulo zvono da zvoni, a uradio sam tek samo 0,8 hektara. Veselo. Idemo dalje. Ej, ne bi ovakva scena trebala da bude tokom setve kukuruza. Vidio sam ja sve teže i teže ide. Mislim, sve teže i teže okrećem ovaj točak kad kontrolišem da li sve radi. Nije ni čudo. Malo se pojelo. Ovo aluminijumsko, a ovo plastično. Plastično mi deluje ok, a puno je bilo piljevina unutra, aluminijumske piljevine. Znači ovo ide u smeće, nadam se da imam jedan rezervni, trebalo bi. Sad, teo sam danas 5 jutara da posejem kukuruza, međutim samo 2. Suncokret sam, hvala Bogu, završio, ali kukuruz krenuo sam, uradio sam 2 jutra i puk. Evo ga, ništa, menjam ovo. Evo, izašao sam 3 dana nakon one havarije. 3 dana zato što je u međuvremenu pala jedna mala kiša, 3-4 mm. Mislio sam da će biti 7-8 litara barem, ali malo sutra. To kod nas ne ide. Znači samo 3-4 ml, ovako na površini se ne vidi, međutim ima malo više vlage u zemljištu. Izašao sam da završim ovu parcelu gdje je kao neki mali ogled, mini ogled, Souffle, 2 hibrida od Souffle kukuruza, Pianello i Device. Prvo pola sam išao Device, pola Pianello.
Evo, sredio sam ove dve baterije sumnjive, jedna koja je pukla i druga koja je isto malo bila sumnjiva. Za sad sve ide, evo, nekih 40 minuta sam sejao, ne osjećam da teško, da se teško okreće, lako se okreće, tako da valjda je to sad to, ne znam više šta da kažem, znači definitivno treba pre svake sezone onako žestoko pregledati mašinu i to nažalost nisam uradio, mislio sam da nema potrebe, međutim ima. I sad, ok, gotova je ova parcela, imam još dve, još 6 jutara, imam 6,5 jutara. Idemo sad na drugu parcelu gdje je onako malo kritična zemlja, znači ako bude suša tu baš i neće dobro biti. I tu idemo treći hibrid od Soufflea, kako se zove, moped. Pola mopeda i druga polovina je Decab 5075, tako da i to će biti neki mini ogled da vidimo koji hibrid se bolje ponaša u suši. Evo radim ovu drugu parcelu, danas drugu inače, koja je već, ne znam ni ja, pa druga inače. Ovo je jedna parcela gdje je zimus bio bačen stanjak, priprema nije uspjela najidealnija, ali solidno ide. Semena su tako 5-6 cm dubine, baš kao što planiram, i rastojanje pa od 22 do 27, znači video sam i 22 i 27, tako da zadovoljan sam. Manja mi je potrošnja semena, ipak ja uvijek računam normu ono ko kad sam išao 18,5, 19 cm, sad idem ipak na nekih prosjek 25, tako da malo mi je slabija potrošnja, manje trošim semene, ostaće mi više, ali nema veze. Tako da ništa ovdje, znači Soufflea moped, više od pola parcele će biti Soufflea mopede, a ova manja polovina ili manji deo će biti Decab 5075, tako da to je to će biti na ovoj parceli, ogled obeležit ću gdje je granica, tako da ništa, ajde odradimo ovo pa idemo na zadnju parcelu. Evo radim zadnju parcelu, ovu najveću, to jest već sam pola uradio. Evo, ovako izgledaju semena. Malo je vlažna zemlja, ali nisam zadovoljan. Rastojanje, evo, od 0 do 24,5. Tačno kako sam namestio. Ajde od ovdje do ovdje. 22,5, ajde. U vlažnom su, ali jako je onako na granici između vlažnog i suvog. Tako da neće nas kiša, pa to je strašno. Tako da ne znam šta da kažem. Ovo nicanje, bojim se da neće biti 100%, ono bit će nekih 70-80%, ovo ostalo će se mučiti, tako mi izgleda. Ovo je ona parcela koju sam u februaru orao i nisam mogao lepo da pripremim. Juče sam prešao još jednom setvospremačem, pošto baš mi loše izgledalo. Još uvijek tu ima grudvi koji mi smetaju, ali sad može da se radi, mada ne bi bilo loše da je bolje, pošto naročito ok, sad se vidi linija, ali nekako kad mi u oči ide sunce ne vidim uopšte liniju kuda treba da idem. Ništa, još 2 jutara imam i gotova setva za ovu sezonu. Dobro stojim sa vremenom, tako da imam čak vremena i kiflu da pojedem. Idemo dalje. Evo ga, završio sam i ovu njivu i završio sam i setvu za ovu sezonu. Danas je išlo bez problema i relativno dobar tempo sam išao. Znači, vidjeli ste, dubina je ok, samo što je suva zemlja, ono, ne znam, neće kiša da padne opet smo jako tanki sa padavinama, tako da to će biti najveći problem. Ovo, ok, ja sam kriv za ovo što sam imao problema sa sejalicom, onako površno sam prekontrolisao samo u dvorištu,
kući, da li će dobro biti selica, rekao bit će malo sutra. Čim sam krenuo, čim se zaprašila selica, nakupilo se prašina, odmah se zaglavila, odmah krenula tamo da lomi sebe i moje živce, ali okej. Definitivno sad već 5. sezona od onog velikog remonta koji sam radio na selici, tako da morat ću to da ponovim. Ali ali nije gotova setva za ovu sezonu. Što se tiče videa, imam nešto zanimljivo da vam pokažem, ali to u sljedećim videima. Vidimo se, pozdrav!